i ispunjate spasene ovaj vanđelska reč, od sada će vidjeti nebo otvoreno, i anđele Božnje gde si laze, k sinu čovečim i uzlaze opet na nebo. Put između zemlje neba je otvoren dolaskom Gospoda Hrista. Nema više provalije između zemlje i neba. Gospod je premostio, Gospod je načinio svojim dolaskom most između zemlje i neba i ljude koji hoće da mu sleduju, da idu za njim verom njegovom, on preko tog mosta vode u nebeski svet, u nebesko carstvo. To je pošti i djavo neće. Ne čujte se onda što na Gospoda Hrista, tog jedinog iznitog Boga u svima svetovima, puste i djavo iz suda, a najpred na zemlji. Jer njima se neće da ljudi idu za Hristom. Njima se neće da ljudi pobeđuju njih pomoću Gospoda Hrista. Gle, Gospod Hristos je jači od njih kao Bog, jači on izbred njih kao senke, kao priviđenja. Sjećate se kako je evanđelju prekriju Gospoda kada ih izgoni iz onog besomučnika da ih pošalju svinje. Ako nas izgoniš, vele đavoli, pošli nas u svinje, samo nas ne šalju u pakao. Ako i za djavole straša, a kao li za ljude? A oni što rade ovim svijetom? Oni pomoću greha, pomoću strasti, ubijaju duše ljudske. Kako pitat ćeš ubijati duše ljudske? A dušu ubija djavo kada je odvojio od Boga. A odvojio od Boga kako? Pomoću greha. Kada uvali čoveka u greh, i vodi ga kroz greh, i dugo drži u grehu, takav čovjek mrtav postaje dušom za Boga. Ne osjeća Boga, ne vidi Boga, neće Boga, neće Boga, ne treba mi Bog, gle, greh zavladao celom dušom. Uzmite srbljubca, uzmite judijska neodskog, srbljublje ušlo u dušu njegovu, kopalo i rilo po njoj, osvajalo polako beskrenu dušu judinu, dok Juda se nije sav podao tome strašnome grehu i kada se na tajnoj večni pričestio svetom krvom i svetim telom Gospoda Hrista, veliče u evanđelju, Satana uđe u njega. Sam Satana uđe u njega. Kako? Na tajnoj večeri u prisutnosti na Hrista Satan ulazi u ljudu. Da! U tome je sloboda čoveka. Može hteti Boga ili ne hteti i odbaciti. Jude svoje voljno, dobrovoljno sam se odluči protiv Gospoda Hrista. Svim bićem ustao protiv njega i izdao Gospoda Hrista. Time završava grijeh. Zatim greh! Zatim greh u stvari izdaje Gospoda Hrista i to je moj! Jer greh šta je? Greh mi je prijateljstvo Bogu. A kad ja živim u grehu, ja sam neprijatelj Gospodu Hristu. Zar nisam onda mali Juda? Ako se ne pokajam od greha, aj, sam sam postao Juda. I sudbina moje biće u onome svetu ravna i Judinoj sudbini. Gospod je došao ovaj svet da bar greh uništi, da to glavno oružje Satanino uništi. Jer greh rađa smrt. Ta najveća dva zla u ovom svetu zemaljskom. Greh i smrt. Gospod došao da pobedi greh i smrt i pobedio. Pobedio vaskrsenje svojim smrt tela našeg, a greh pobeđuje neprekidno, eto kroz veku i veku i svakome hrišćaninu. Ti veliš i misliš, nije lako početi protiv Satane, protiv
svih njegovih crnih vojski. Ali, šta su oni, brate, prema tebe Angela Mikajena? On je tu, u crkvi Kristovoj. Zato je tu, da nam pomaže uvek, kada na nas jurišaju kroz grehe strašni crni demoni. Kako vele sveti oci, posle Hristovog vaskrsenja, đavo je postao kao krezubi lav. Krezubi lav. Deca se šegaju sa njim i igraju sa njim, jer ne može ništa čoveku. Gospod pobedio smrt, osigurao čoveku besmrtni život večni. Zato mi verujemo u njega. Zato mi borimo sa njim, zato zajedno sa svetim anđelima arhanđelima u istoj vojsci ratujemo protiv Satane, protiv svih demona ovoga sveta. Gle, nama je osiguran život večni, kakva nas smrt telesna može uplašiti? Kakve smrti, milioni, milijarde smrti, šta su za nas hrišćane kada je sa nama ispred nas svetljati zrati nebeskih sila, Mihajlo i sve nebeske vojske, uvek jače od svih demona i od svih smrti. Život na zemlji, braćo, nije lak posao. Svaki čovek na zemlji, samim tim što je čovek, već je borac, ratnik, od Slovenke do groba ratnik. Kako? Tako što je ovaj svet, zemaljski svet, bojište. Bojište na kome Satana sa svojom vojskom neprekidno juriše na svako ljudsko biće, na svako ljudsko biće, a naročito na hrišćane, jer nose Gospoda Krista u sebi. I da nije svetih anđela, da nije svetih Mihajla i ostalih nebeskih sila i njihove pomoći, ko bi se održao pred strašnim demonima, pred strašnim grešima i iskušenjima? Niko!